luk koji je stavljen na naklijavanje. Evo sada imamo isto tu sortu, ali već je potpuno klijao. Evo sad ćete vidjeti kako izgleda. Znači lagano mora da se izvuče. 100% klijavost. U pitanju je lilija, a inače luk koji se može saditi tokom čitave sezone. Sada ću prebaciti ove klice u jednu ovakvu dublju posudu i kada ubacim ove klice, luk ide van. Evo, to je to. Ovo je sada nežno. A ono što nam omogućava ovakav način pripreme jeste što odmah idemo na određeni razmak sa lukovima. Jedna klica, ovo su sada već dve. Ne dublje od centimetar. Dakle, sada moram svaku ovu klijalu sjemenku da ubacim. Prednost ovoga što možemo odmah da napravimo razmak, kao što sam rekla. Sljedeće što sejem jeste cvekla. Ona ide u posude, odnosno u poklopce, i nakon toga ide odmah na setu na razmak. Evo, ovaj paradajz mi je ozbiljno pobegao, znači nisam bila tu i on je prerastao. Znači ovo su baš već velika dužina do čak 25 cm. Sada je ovo već jedna prava hirurška intervencija. Evo, pogledajte kako to radim. Kao prvo, ova posuda treba da bude potpuno mokra. Evo, pliva u vodi, zato što onda lako izvlačim sadnicu. Evo, samo je povučem i ona je već vani. Ogromna je. Sada se to nežno radi i ovo je mokro. Sad polako. I to je to. Sada ću i drugu da ubacim. Dakle, samo nežno. Svaka sadnica se može prebaciti. Evo. Još jedna. S obzirom se pikira u paru. Jako su duge. Pravi izazov. Znači, samo nežno. Tako. Eto. Mora da podigne glavu. I to je to. Spašeno. Sada ću vam pokazati kako da ošišate svoj prazi luk, s obzirom da su ovo sadnice u činijama i mi smo njih unosili i iznosili
van i sasvim je normalno da je ovdje došlo do spaljivanja vrhova. To ne treba da vas brine, to je nešto što ćemo sada da ošišamo. Inače, sve ove sadnice vole da se dodiruju ovako, kao što ja radim, to se zove glađenje sadnica. I na taj način se daje stimulans da se koren jača. Evo, samo ovako prelazite preko biljaka. To radim ovako radim sa svim sadnicama. Dakle, samo nežno prelazite preko vrhova i to je signal korenu da ojača. Sada ćemo ošišati. Inače, ovo je moja radna prostorija, svuda oko mene su biljke. Šišate, sada ćemo ići na malo radikalnije šišanje, dakle ostavljamo možda najviše 3-4 cm, jer će to samu biljku da ojača. Nama treba jak koren, praziluk se šiša nekoliko puta, odnosno ajde recimo na nekih možda 15 dana. I kada su na imanju vani presade, tako nekada u prolezu, samo prođem, postoje uvek tu makazi za rad i ošišam sadnice. Sve ovo što sa njih pada, to je njihova kosa, tako ćemo da tretiramo i to će samo njih da ojača. Evo, ja sam njih sada sredila i to bi bilo to. Tu negde 3 cm, negde malo više, ali one su sada ošišane i sada će dobiti špricanje rižinom vodom.